Mogu da kažem da bez obzira na zakone koji nas koče u svemu tome, pre svega mislim na zakon o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru koji još uvijek na snazi, drugo mislim na zakon, to jest uredbu o maksimalnom broju zaposlenih u javnom sektoru, mi kao jedna složna ustanova koja radi na istom cilju, a naš cilj je da budemo dobar servis naših građana, gledamo da zbijemo redove, da iz naših resursa izvučemo kadrove koji će moći koliko toliko da ublaže listu čekanja, to jest da rade u tim grupama. Naravno, nadamo se onom najboljem epilogu koji bi podrazumevao i dobijanje novih radnika, pa bi onda radili maltene ovako mnogo opuštenije i uspeli bi da smanjimo tu listu, možda čak da je svedemo na nulu. Trenutno, nažalost, još uvijek ima deca na listi čekanja. Ima još uvijek ono što je evidentno, nije to broj drastično veći u odnosu na prošlu godinu, zahvaljujući tim našoj nekoj samoorganizaciji, ali i dalje postoji. Mogu da vam kažem da lično i emotivno doživljavamo taj problem, jer smatramo da su svi ljudi na ovoj zemlji jednaki. Svi smo isti, samo je Bog iznad nas. Tako da, ako tako gledamo na stvari, onda svako ima i pravo da upiše svoj dete u vrtić. I svako dete i elementarno pravo svako dete da pohodi vrtić. A na nama koji brinemo o tome je da nađemo rešenje i način kako ćemo to da omogućimo. Nekad je ova ustanova imala problema jer nije bila popunjena dovoljno. Govorimo o periodu od pre 20-30 godina. Možda nešto manje. A sad je već druga situacija. Nekad je ova ustanova apelovala preko medija da se deca upisuju u vrtić. Sad smo došli u poziciju kada imamo liste čekanja. Mi želimo jednostavno samo da zbrinemo svoju decu. Želimo da ljudi budu zadovoljni, naši sugrađani, i da na taj način mi pokažemo jednu visok stepen ozbiljnosti. A ono što je takođe bitno, želimo da i naš grad Pirot može se pohvali drugim gradovima da mi nemamo listu čekanja, koja je problem kod većine gradova u Srbiji. Neke ustanove u Srbiji to smatraju kao realnost i barataju ciframa od 1000 do 500, 1600 dece na listi čekanja. Mnogi zbiju šale na račun toga. Mi mislimo da kad su deca u pitanju, nema prostora za zbijanje šala, nema prostora za pravljanje skečeva kako neko čeka do 17 godina u Bisu vrtići na listi čekanja, kao što to rade neke lokalne televizije vampirota u Nišu, čini mi se. Mi možemo se šalimo sa drugim stvarima, ali kad su u pitanju deca i potrebe roditelja, onda ne. Naročito ako imamo na umu to da mnogi roditelji, većina njih, ne želi iz nekog hira da upišu dete u vrtić, nego iz elementarne osnovne potrebe, jer oba roditelja rade, nema koja čuva decu, roditelji stari, bolesni ili pokojni, i onda njima jedno rešenje vrtića. E, kad je u pitanju, eventualno, nastanja nekog privatnog vrtića, što se pomenje tu i tamo, onako stidljivo, mi kao ustanova to ne smatramo za lošu konkurenciju, nego za zdravu i ovom prilikom javno podržavam bilo čiju inicijativu za pravljanje privatnih vrtića, će to i tekako i nama da pomogne da smanje listu čekanja. S druge strane, standardi koji bi ti vrtići uveli bi ujedno bili neki indikatori za nas da mi možda malo više radimo na tome da se dopunjujemo, da sarađujemo. Na kraju krajeva svi bi radili na istom zadatku, da nema liste čekanja, da olakšamo našim dragim sugrađanima bar tu brigu koju imaju i da na taj način jednostavno pokažemo veliki nivo ozbiljnosti. Radimo na tome, ponavljam, ne mogu da tražim krivce za nastalu situaciju, s obzirom da je taj problem svuda u Srbiji, nije samo kod nas, ali mi ne gledamo drugi i nećemo da tražimo izgovor o tome što je taj problem svuda u Srbiji. Mi jednostavno hoćemo da nađemo rešenje kako da taj problem ne postoji kod nas. Imamo taj cilj koji je možda malo, što bi se reklo, i nerealan, ali u ovom trenutku ja verujem da ćemo naći neko rešenje. Ne mogu čvrsto da obećam sad putem vašeg medija roditeljima da ćemo očistiti tu listu čekanja, ćemo rešiti, ali ćemo se boriti, to mogu da obećam, do zadnjeg dana raspusta, letnjeg odmora, da nađemo rešenje. I ako se ne nađe do kraja avgusta i u toku septembra u periodu adaptacije, takođe postoje šanse, jer sam period adaptacije podrazumeva da će neka deca odustati, neke roditelji procene da im dete još uvek nije zrelo za vrtić, govorim za mlađe grupe, ne za predškolce gde je zakonski propisano i obavezno, nego za mlađe, i to će biti uvek mesta da popunimo se nekim od deteta koje bi još uvek bilo van vrtića. A možda i da onda neki način nađemo kako ćemo da ih zbrinemo. Bilo je situacije pre par nedelja, tako,
kad je formirano, kad su formirane dve grupe obaveštene roditelji, onda tog dana rečeno roditeljima ipak nema ništa od toga. To je bilo krajnje neozbiljno, krajnje neprofesionalno, ponovit ću, neću da krivim nikoga zbog toga. Ja kao odgovorno lice nosim komandnu odgovornost, tako da bez obzira što je to radino van mog znanja, ne znam nijakom čudom, ko je dao sebi to za pravo, ali eto, desilo se. Ipak sam preuzeo odgovornost, primio sve te kivne roditelje u mojoj kancelariji i uz jedan normalan, civilizovan razgovor mi smo našli rešenje. I uvek ćemo, kao ustanova, na svoju štetu da radimo da bi izašli su se roditelji. To je bio slučaj kada je bitno bio vrtić u Belom Polju, kada smo ponudili ljudima na našu štetu da odradimo, da popunimo taj vrtić i da krenu deca. Nažalost, oni to nisu prihvatili, ali dalje stojimo iz toga, ako se javi inicijativa u Belom Polju, da ćemo mi kao ustanova da uskočimo, da im pomognemo, da se to realizuje. Tako je i ovde, kad su pitanju te liste čekanja, nema potrebe da se mnogo govori o izgradnji novih objekata, pre svega zbog toga što mi još uvijek imamo kapaciteta gde možemo da rešimo sve to. Ne želimo i na lokalnu samopravu da izlažemo nekim dodatnim troškovima, naročito u periodu kad još uvijek nemamo garancije za zapošljenje novih kadrova, jer zakon to ne dozvoljava, ali ćemo u trenutnoj konstelaciji snaga i u situaciji kakva je trenutna, da nalazimo najbolje rešenje.